ali on je glavni. Od prve ploče koje smo radili ja i Zdravko, pa do danas, ja mislim da smo ih imali jedno 4 ili 5, koliko smo imali? 4, evo vidiš, ne znam koliko smo imali tačno. Radili smo mnogo i nadam se uspešno. O tom našem radu se već dosta zna, kako radimo, šta radimo, ali neminovno je bilo i mi smo tome i težili da od početka u igru ubacimo i neke naše prijatelje koji bi nam pomagali i radili sa nama i tako dalje. To sam rekao zbog toga što je tu i Goran, koji nam je negde od recimo pretposlednje ploče pomagao. Goran je sarađivao i na prvom albumu. I na prvom, tačno, ja vidiš kako se zaboravljaju stvari. Od prvog albuma Goran je imao već tamo jednu pesmu, ali smo posle počeli polako da ga obrađujemo i uvlačimo sve više da sarađujemo. Na 2 posljednja je bio aktivniji, to je najbolje. Jeste. Goran je uneo dosta ovako svežine i neke zabave, kako on to kaže. Vezati ugodno i korisno, je stvari. Ja sa Kovačem volim da radim. Ovako ukratko. Hvala, druže. Volim baš zbilja da radim sa Kovačem. Prvo zato što Kovač zna sve ono što ja ne znam. Ja sam kao onako naivni slikar, a Kovač je kao... Tako da ako bi birao nekoga koga bi vodio... Na pusti otok. Da sviram s njim, to je Kovač.